A sada, moment koji ste svi čekali. Slobo, razmisli da sledeće godine bude prvo kviz. Čekaj, nema još, imam celo ovu najavu, znaš da je malo duže, da. A sada, moment koji ste svi vi najuporniji sa nestrpljenjem čekali, tradicionalni nagradni RSNOG kviz, koga i ove godine podržava kompanija Pulsek. Međutim, pošto je ovo jubilarni RSNOG, dodatnu podršku kvizu pružili su RaiPenses i Beotel. Kao što ste čuli, mislim na početku. Prva tri najbolje plasirana učesnika dobit će glavne nagrade koje je obezbedio Pulsek. To su vaučeri za kupovinu računarske opreme u vrednosti od 20, 15 i 10.000 dinara za prvo, drugo i treće mesto. Četvrtoplasirani dobit će Beotel Hosting paket, dok će svih pet najbolje plasiranih dobiti vouchere za sertifikovane RaiPenses obuke. Kroz kviz će vas voditi naša Suzana Mančić. Sloboda Marković, Slobo, izvoli! Molim se, jedan aplauz za Slobu. Hoćeš ovo ili ćeš ovaj konferencijski? Ti zgodno sediš, da, sedit ćeš. Šta? Da, šta mu... Kako da. God, da. Kako god, tebi odgovara, izvoli. Dakle, izvadite mobilne telefone i vi ovde, a mogu da učestvuju čak i oni koji su na streamu, tako da i online publika može da izvadi mobilni telefon i da ili skenirate ovaj QR kod ili da odete na adresu rsnog.rs kroz kviz. I i tu će da se pojavi link za registraciju gde treba da unesete prvo e-mail. Taj e-mail nam je neophodan kako bismo mogli da vas kontaktiramo u slučaju da budete recimo četvrti pa da dobijete hosting kao nagradu ili ako budete među prvih pet pa da vam pošaljemo vouchere za RAIP kurseve. A takođe nam taj e-mail treba i ako ste online da bismo mogli da vas kontaktiramo ako osvojite neku od prve tri nagrade. Tako da, zato nam je potrebno to. A ja ću videti da li ovo radi. Radi. E, dobro. Tako da, ja sad ne znam, ovde vidim 40 ljudi koji su se prijavili, 41, tako da je to super. Idemo dalje. Vidjet ćemo koliko će još da bude ljudi koji će da se prijave. Znači, rsnog.rs kroz kviz. Inače, kao i u poslednjih mnogo godina, autor pitanja u ovom kvizu je Nenad Krajnović. Krenuo sam za ostim profesor doktor, što u stvari nije daleko od istine. Profesor doktor networkinga i cyber security-a. Tako da, pitanja nimalo nisu laka, ali bit će laka za vas koji, naravno, živite sa mrežama ceo život, svaki dan. Tako da, ne sumnjam da ćete dobro da prođete. Tu takođe postoji dva moja pitanja koja su iz domena cyber kulture, ali to je na kraju, onako da se opustimo malo. 44 osobe, skroz nije loše, mislim da je to otprilike to. Tako da, ako nemate ništa protiv, a verovatno nemate, krenut ćemo sa kvizom. Ono što hoću da kažem je da ja kad pokrenem kviz, imat ćete 5 sekundi da pročitate pitanje i isto to pitanje ćete imati i na mobilnom telefonu i onda samo izaberete koja je po vama odgovor tačan i kliknete submit. Znači, ne zaboravite da kliknete submit kada odgovorite na pitanje. Ono što se takođe računa jeste ko je brži u odgovaranju, tako da budete što brže mogući. Ok, tako da spremni smo da krenemo u kviz. I kviz kreće sad. Znači, prvo pitanje. Koji algoritam za javne ključeve preporučuje RFC 8332? Možda digneš malo regler da čujem muziku neku. Ok. Ovo nije loše. Nisam očekivao ovo, ali nije loše. Tako da, to je to. Ok. 13 odgovora je sasvim solidan odgovor na ovo pitanje. To je naravno tačan odgovor. Idemo dalje na drugo pitanje. Znači, drugo pitanje je... Drugo pitanje je čemu služi DTLS?
3, 2, 1. E, vidiš, TLS je u stvari TLS za UDP protokol, DTLS, tako da ovaj, to smo sada saznali, 7 ljudi je znalo, tako da ovaj, taka nam je situacija. Ovaj, idemo dalje. Ne, samo malo nešto se ovde poremetilo. Treće pitanje. Treće pitanje. Dakle, šta je 1.3.6, 1.2, 1.1.5.0? Pa dobro, ovo je bilo relativno lako. Znači, OID za system name, SNMP protokol za dobijanje informacija o podataka o nazivu sistema koji se nadzire. Ovi ostali odgovori su izmišljeni. Ok. Milan napreduje, ali nije loše, nije loše. Idemo dalje. Pitanje broj 4. Šta je S-Flow? Tri, dva, jedan, to je to, S-Flow, pa ovo nisam očekivao, baš pravo da ti kažem, krajko, ali ovaj S-Flow je tehnologija koja omogućava da se sa mrežnih uređaja dobijaju detaljni podaci o količini i strukturi mrežnog saobraćaja. Očekivao sam da će ljudi da znaju, ali šta da radimo, takav je kviz. Imamo sledeće pitanje, koje je donekle povezano. A sledeće pitanje je, šta je IPfix ili IPfix, IPfix. E, vidiš, ovo je već bilo bolje. Ovo je već bilo bolje, to je alternativa S-Flow. I ovaj, radi se o IP Flow Information Export koji je definisan u RFC-u 7011 i standardizovan je od strane IETF-a. Idemo dalje. Viš ti sad na ovim pitanjima već kreće neka diferencijacija, što bi se rekli. Peđa standardno dobro. Šta je VRRP? Dobro, ovo je bilo dobro, znači Virtual Router Redundancy Protocol RFC 3768 omogućava deljenje IP adrese između više routera u cilju obezbeđivanja redundante implementacije routera u mreži. Idemo dalje. Ostajemo u hardcore networkingu. Pitanje broj 7 je kako se obezbeđuje protokol 400 gigabita u sekundi kod 400 GBase FR4 optičkog interfejsa. Pa nije loše ovo, mada su ovako podeljeni pogrešni odgovori. Dakle, 4 talasne dužine opsegu od po 1310 nanometara, u svakoj talasnoj dužini koristi se PAM4 modulacija, što znači da se prenose 2 bita po simbolu i po svakoj talasnoj dužini se šalje 50 GB audio. Idemo dalje da vidimo tabelu. Pa ovde vidiš, kreće oštro. Oštro, oštro. Osmo pitanje je, šta napada Toxic Panda?
solidno. Ove, Android software, naravno i banking software napada. Inicira transfer novca kroz kompromitovanu aplikaciju uz mogućnost zaobilaženja two-faktorske autentikacije. Smatra se da potiče iz Kine. Postoji Panda CSS software za web server, ali nema veze s ovim malverom. I Red Panda i Apache Kafka compatible streaming data platforma koja opet nema veze sa malverom. Ok, idemo dalje. Ovde vidim, vodit će se ljuta bitka do kraja. Ali imamo favoriti. Sledeće pitanje. Šta omogućava optički cirkulator? Ili znaš ili ne znaš. Da vidimo. Solidno, ja bih rekao. Prelazak sa komunikacije sa dva optička vlakna na jedno. To je pasivna komponenta koja promenom polarizacije svetlosti omogućava da se komunikacija obavlja po samo jednom vlaknu sa istom talasnom dužinom i na predaji i na prijemu. I na cirkulator se povezuje standardni laser sa dva vlakna, a na izlazu je samo jedno vlakno. Ovi ostali odgovori su izmišljeni. Dobro, idemo dalje. Deseto pitanje. Koja je dužina standardnog BGP community atributa? ...32 bita, naravno. Uvođenjem 32-bitnih AS brojeva ovo je postalo nedovoljno, pa je kroz RFC 8092 uveden Large BGT Community Attribute koji ima dužinu od 96 bita. Ali pitanje je bilo za standardni, jel? Dobro. Ovde i dalje je ljuta bitka, vidim. Ali vidjet ćemo kako će da to izgleda još do kraja. Sledeće pitanje je sledeće. Čime se bavi data center Land Baron? Vidim ja bit će ovde. Dosta nasuprično, ali nije loše, boga mi. Vidim da su ljudi do poslednjeg časa čekali da odgovore na ovo pitanje. Tako je. Ovo su zaposleni koji brinu o data center resursima kao što su jeli prostor, optičke veze, da li ima napajanje i ostalo. Ok, sledeće pitanje je... Paranoid in Chief je alternativni naziv za koju poziciju? Ha! Odlično, Chief Information Security Officer koji mora da bude takav šta da radimo, takav je posao. Dobro. Idemo dalje. Pitanje je broj... Samo da vidimo, nema promjena ovdje na tabeli, ali može svašta još da se desi do kraja. Pitanje je broj 13. Kod primjene VXLAN-a Ethernet paketi se pakuju u... Upa, ovde je bila drama. Dakle, kod VXLAN-a se Ethernet paketi pakuju u UDP paket koji se dalje rutira kroz mrežu. VXLAN omogućava prenos proizvodnih paketa i različitih protokolskih arhitektura preko IP mreže i također omogućava povezivanje udaljenih Ethernet mreža na level 2 nivou. Ok. Peđa i dalje vlada ovde, vidim ja. Idemo dalje, pitanje broj 14. Šta je MACsec?
Ovo je interesantno, ali 9 ljudi ipak znalo. Znači, MacSec je kriptovanje Ethernet paketa, standard IEEE 802.1AE je uveo protokol za kriptovanje sadržaja Ethernet paketa na level 2 nivou, kod point-to-point komunikacije, na primjer između dva mrežna switcha. Dobro, sledeće pitanje je broj 15. E, vidiš, imamo ovde i promjene na tabelu. Pitanje broj 15 je šta radi WCCP? Pa nisam baš očekivao. Ali dobro, mislim, u neku ruku jeste logično, zato što ovde su ljudi, mislim, ne bave se baš kontentom toliko, ali okej. Okay. Dakle, web cache communication protokol omogućava routeru da transparentno i u realnom vremenu preusmeri web saobraćaj na lokalni web proxy server bez znanja i uticaja korisnika. Često se koristi kod internet servis provajdera, a ovo ostalo su izmišljene stvari. dobro. Kragujeviću, posuštaješ mi. Moraš da sad zapneš. Pitanje broj 16. Šta označava VLAN ID 0? Ok, bio je dobar pokušaj, ali nažalost samo 7 ljudi je tačno odgovorilo. Standard 802.1p koji se koristi za definisanje prioriteta Ethernet paketa je podskup standarda 802.1q koji je uveo VLANove. Kada se želi koristiti samo obeležavanje paketa u cilju uvođenja prioriteta u prosleđivanju, tada za VLAN ID se stavlja 0, što znači da se ne koriste VLANove, već samo prioritet za paket. A ovo ostalo su opet izmišljeni odgovori. E, to je ono što je, vas je krajko mučio. Sad ću ja da vas mučim sa dva pitanja koje nemaju veze sa networkingom. A da vidimo kako stojimo, hoće biti tiebreaker. Znači, tiebreaker. I prvo pitanje za tiebreaker je sledeće. Kako se zove paradržavna institucija koju će u predstojećoj administraciji Donalda Trumpa voditi Elon Musk i Vivek Ramaswamy? Tako je, Department of Government Efficiency ili DOGE, let that sink in. Biće to spektakl gledati. Ok. Oh, bravo Kragujeviću. I ajde da vidimo sada ko će zasijati na poslednjem pitanju, brzi prsti. Krećemo. Kako se zovu mehaničke ruke koje su oktobra meseca ove godine prihvatile SpaceX Super Heavy Booster prilikom njegovog autonomnog povratka na lansirnu rampu? Ovo je zaista bio neverovatan podvig inženjerstva kome se zaista malo posvećuje pažnje u medijima. Zaista fascinantna stvar. I zove se Mehazila. Pogledajte nešto o Mehazili na internetu. Ok, i da vidimo ko je pobednik našeg kviza. I da, to je 317. E sad, ja nemam pojma ko je 317. Tako da molim onoga ko je 317 da dođi da uzme svoju prvu nagradu. Moguće sasvim da je ta osoba 317 i neko ko je online. Ti si? Nisi. Dobro, znači to je neko online. Čestitam 317. Imamo tvoj
vaš email, pa ćemo vas kontaktirati za ovaj prvi voucher. Drugi je Peđa. Peđa je definitivno u sali, tako da Peđa, dođi ovde da primiš nagradu, čoveče. Peđa standardno dobar u RSNO kvizovima, tako da... I Milanče. Milanče, mesto broj 3. Bravo, Milanče. Ova dva poslednja pitanja su te spasila, tako da, dobro, to, prati se. Prati se X i aktuelnosti na X-u. Eto. E, to je to. Pa treba dobiti ka slikama, čovjek. E, to, ovaj, i imamo takođe i mesto broj 4, Miloš 317. Da li je Miloš sa nama? Ne. Dakle, ovaj, Miloš, imamo i Miloševu ovaj, adresu. Miloš je ovaj, dobio hosting u Beotelov, tako da ovaj, kontaktirat ćemo tebe, vas. I prvih 5 najbolje plasirani su takođe dobili vouchere za RIPE NCC sertifikovane kurseve, tako da to ćete isto dobiti putem e-maila. I sve što mi je ovaj, preostalo jeste da vam ovaj, zahvalim na učešću u kvizu i pretpustim vas odjavi. Tako je. Hvala, hvala Slobo, bravo. Čestitam još jednom dobitnicima. Probao sam da vidim da li će Ćorava koka da ubode zrno. I kako sam se osokolio kad sam na prvo dao tačan odgovor. Ne znam šta znači, ali bodi samo. Dobro. Draga publika, dragi gosti, došli smo do kraja 10. jubilarne RSNO konferencije. Još jednom se zahvaljujemo. Gotovi smo. Nije naše, našli smo. Još jednom se zahvaljujemo svim učesnicima kao i onima koji su podržali održavanje ovogodišnje konferencije, pre svega pokroviteljima RNIC-u i Serbian Open Exchange-u, onda sponzorima Jetelu, A1, RIPE NCC, Data Cloud Technology, Pulsak i Yandex Infrastructure, kao i prijateljima konferencije, Aptientu, Unicom Telekomu, Unlimited.rs, Orion Telekomu, Binetu, Zelen Data Centru i Beotelu, kao i sponzoru Vode Dogmi. Hvala vam svima na pažnji, vidimo se sledeće godine, nadam se da ste uživali. Prijatelj.